Kako vam izgleda, dragi moji? Dobar dan vam želim, dobro mi došli u moju kuhinju i na moj kanal Domaće i ukusno. Moje ime je Oliver. Evo, vidjeli ste ovo i verovatno se pitate šta je danas na redu. Evo, čim je malo pala temperatura na polju, stvorili su se i uslovi i da se malo mesa pripremi i osuši. Jeste da post traje, ali i post će se završiti, pa taman kad se on završi, da nam ovo sve bude spremno i da možemo da se počastimo. Tako da, evo, za danas sam pripremio ćuretinu. Sad, evo ovako, imam 4 ćureća bataka i imam onaj jedan ćureći file, to jest jedna polovina od ćurećih grudi. Ovo je malo manje od kilogram težine, komad, a ovdje imam ovih bataka, 4 komada je ravno 2 kilograma. Tako da jedan znači ima otprilike 500 grama, od toga većina ide na kost, ali je problem kod toga što je ćuretina dosta tvrda, krta i ovaj komad dosta debeo. Tako da sam ja rešio da batake stavim u mokri pajc, to je mokra salamura, a file da stavim u onaj standardni suvi pajc. U ovoj jednoj čini imam pripremljenih 100 grama soli, morska soja u pitanju, i ovdje imam 1,5 litra vode. Sol ću da sipam u vodu i da to dobro promešam. Dok se sol bude rastarala u vodi, ja ću uzeti jedan nož, ovako jedan oštar, špicac zgodan, i na nekoliko mesta ovako da meso izbušim, da bi palic i so mogla da prodru što dublje unutar mesa, da se praktično ne ocedi samo ova spoljašnjost, a da se iznutra oko kostiju ostane mokro praktično i posle toga ne bude suvo meso iznutra nego samo s polja. Ko je gledao moje videe zna da sam pobornik da se napravi što zdravija, ukusnija hrana u domaćim uslovima i da probamo sami nekako da, nezavisno od ovih velikih industrija koje nam stavljaju raznorazne konzervanse, lepkove i šta sve ne u ove sušene i proizvode koji nam prodaju. Treba mi ovako malo veća ova jedna činija, plastična. Tu ću ovako da poređam lepo batake. Sad moram da napomenem da meso mora u potpunosti da bude prekriveno tečnošću, da se ne bi meso pokvarilo. Ili tako, ili ja ću u ovom slučaju da napravim, fali mi još malo do gore da se skroz meso prokrije, da stavim još pola litre vode i recimo još jedno 20-30 grama soli promešam i stavim ovdje. Ali to ću naknadno, to ne moram da snimam, nego da se pozabavim sada ovim ćurećim fileom. Kao što sam rekao, ovo je jedna polovina od ćurećih grudi i prilično je ovako, kako bih rekao, debeo komad mesa, tako da bi moglo da se ovako malo rastanji, ako treba negdje da se secne. Meso tu od grudi se samo tu deli jer je iz dva nekako dela, ovako samo jedna opna, tanka, ova, između ta dva dela. I u suštini ne morate ništa posebno, evo samo je ovako, otvorite i bit će vam komad dosta tanji i zgodniji za obradu. I sad ćemo ovako samo dobro da je posolimo sa jedne i sa druge strane.
Ukoliko neko voli recimo da je meso aromatično, sad u ovoj fazi pre soli može i da se utrlja nekim začinima, da li je to beli luk, da li je paprika, da li je biber, šta god da volite, ili su to neke aromatične travčice, slobodno. Prvo stavite travčice, pa onda prvo stavite začine, pa onda so preko. Evo, dragi moji, to je sada sve odlično i onda ću ovaj komad ovako da stavim u ovako jednu finu kutiju koja ima poklopac i to možete da držite ili u frižideru, naravno, ili sada, pošto je malo pala temperatura, sada može i napolju da se drži. Uglavnom, htio sam kažem da će ovo stajati otprilike ovaj komad jedno 3 dana, ovako usoljen, pošto ima onako, prilično je debeo sa ove strane i treba će mu vremena da se iscedi i da izađe voda iz njega. Tako da, eto, za 3 dana ćemo da vidimo koliko je to vode pustilo i kako izgleda. Dragi moji, došlo je vreme da vidimo šta se dešava sa našom ćuretinom. Evo, ima danas 3 dana kako sam je stavio da se salamuri i jedva čekam da vidim kako izgledaju ovi ćureći bataci. Opa, to odlično izgleda. I evo sad mogu da vam pokažem da su baš dobro se stvrdli, znači ispustili su dosta vode. Iznutra je još uvek malo živ, ali to je razumljivo obzirom da je ovako deblji komad mesa, to je očekivano. Idemo dalje. Sljedeći proces nam je sada da ih blago operem u mlakoj vodi, da se malo odsole, to jest da se višak soli iz njih izađe i onda idemo u pušnicu da ih kačimo. To je to. Što se tiče bataka, a ovaj komad ćurećih grudi, on je savršen. Evo, pogledajte kako mu je lepa boja. On je pustio fino vode i evo, dobro se i stegao. Uglavnom da sada odsolim mesom i idemo posle u pušnicu da ga okačimo. Evo, dragi moji, danas je pravi dan za kačenje ove naše ćuretine koja će ovde u ovoj mojoj pušnici lepo da se ocedi sada, danas. I verovatno ću predveče da dođem da založim jedan dim, pa bar da počne ovo dimljenje i sušenje. Ali evo, danas je lepo, hladno je, vidite kako fino, je negde oko 0 stepeni i taman će lepo ovo da se malo promrzne i da se ocedi do večera. Znači, meso kad se okači, kad se izvadi iz salamure i dobro ispere od soli, onda treba da se okači i da se dobro ocedi od te vode i tek onda da se loži. Znači, i meso mora bude potpuno suvo. Tako da evo, sad je došlo na red i ovo da se okači meso. Evo, vidite i ovaj sir koji isto čeka ovo dimljenje, tako da ću ovo sve zajedno da... Evo ovako. Evo, tu nam je i sir, isto čeka lepo da se i on zajedno će sa ćuretinom da se dimi. A sad evo, ko hoće i ko je zainteresovan može u isto ovo vreme da počne da, kad i ja, može zajedno sa mnom da počne da i da prati proces dimljenja i da tako i radi i on i da isto dobijemo maltene u isto vreme suvo meso. Ovo će nam se ovako lepo osušiti i odimiti, pa taman kad se završi tamo post, bit će lepa, fina gozbica. Tako. To bi bilo to. Posao u pušnici je gotov i sad idemo u kuću da se grejemo. Dragi moji, dobar dan. Evo, ovo je ćuretina. Ovako izgleda posle 2 dana dimljenja i plus jednog dana sušenja
samo ovako, bez vatre, zato što je juče bila kiša, tako da sam je juče ostavio bez dimljenja i evo ovako izgleda sa 2 dana dimljenja i 3 dana ukupno sušenja. Sada sam došao da založim, evo 3. put, i tako da će verovatno sve ukupno biti jedno 6 dimova na ovoj ćuretini do kraja, kako mi sad izgleda. Ali o tom potom. Evo sad sam potpalio vatricu, već ima malo dima, ali mora da se razgori, pa da stavim neki malo veći panj da posle tinja, da temperatura u pušnici ne pređe 20 stepeni. To je jedna od bitnih stvari kod dimljenja mesa. Šta god da dimite, ćuretinu, svinjetinu, junetinu, to je princip hladnog dimljenja. Ovo je sada sitno, samo da se razgori, pa ću posle kad se napravi žara onda panj jedan koji će da tinja naredna 3 sata. To je to, dragi moji, vidimo se. Pa dragi moji, ovakav prizor mi uvek izmame osmeh. Šta da radim, volim stvarno ovo meso, pogotovo ovako fino, domaće, odimljeno. Šta da vam kažem, to mi je slabost. Evo sad sam bio baš u pušnici, doneo sam ove fine komade i hoću da vam pokažem kako sada izgledaju. Ovi bataci su još malo mekani iznutra, znači oni će trebati još da odstoje sada na promaji bar 1-2 nedelje, da se još lepo prosuše da bi bili fine, onako pravo. Međutim, ovaj pileći file, on je dosta krtiji i samim tim se i brže iscedi i bolje se i osuši. Tako da je on perfektan. Sačekat ćemo za Božić i posle Božića da se lepo počastimo, ali ništa ne smeta, naravno da ja to isečem sada i da vama pokažem kako to dobro izgleda. Evo ovako, pogledajte. To je kao pršuta, dragi moji. Znači, još nije kasno, ima vremena do Božića, još sigurno 3 nedelje, tako da možete da sebi priredite ovako nešto, pa taman kad se završi post, onda da se lepo počastimo i pogostimo. U suštini je isto kao i sa piletinom kada se dimi, samo što su malo veći komadi i tako. Ovi bataci će isto biti, siguran sam, fenomenalni. I eto, dragi moji, to bi bilo to za ovaj video. Ako vam je ovaj video bio zabavan i zanimljiv, onda budite sa mnom u nekom od sljedećih videa. Do tada ja vam želim stvarno puno sreće, puno zdravlja, puno ljubavi. Ostajte mi zdravo. Sve vas pozdravljam.